Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jesenica za ponedeljak 6. januar, moje ime je Marija Nikolić. Srpska pravoslavna crkva i vernici proslavljaju danas Badnji dan, koji je neizostavan deo božićnih običaja. Badnjim danom počinje božićno praznovanje. Slavi se dan uoči Božića i ujedno je i poslednji i najstroži dan božićnog posta. Uveče uoči Božića Badnjak se unosi u kuću. Prema verovanjima, na Badnje veče bi trebalo da praštate i mirite se, a na Badnji dan da vratite pozemljeno. Ekipa televizije Jesenica želi vam da ovaj praznik provedete u dobrom zdravlju, miru i sreći. Raspored bogosluženja u crkvi Svetog preobraženja u Palanci za božićne praznike. Na Badnji dan 6. januara bdenje i paljenje badnjaka zakazano je za 16 časova. Na Božić 7. januara sveta liturgija biće služena od 7 časova. Na drugi dan Božića, sabor Presvete Bogorodice, 8. januara sveta liturgija biće služena od 7:30 časova. Na treći dan Božića, 9. januara, sveti Stefan, sveta liturgija biće služena od 7:30 časova. Raspored bogosluženja u crkvi Svete Petke u Palanci. Na Badnji dan 6. januara biće služeno bdenje od 16 časova na Božić. 7. januara biće služena ponoćna liturgija, tačno ponoć. Na drugi dan Božića, 8. januara, sveta liturgija biće služena u 8 časova. Na treći dan Božića, 9. januara, sveta liturgija biće služena od 8 časova. Povodom božićnih praznika, Kulturni centar Topola pod pokroviteljstvom opštine Topole u saradnji sa zadužbinom Kralj Petar I za Badnji večer organizovaće proslavu ispred hrama Svetog Đorđa na Oplencu. Manifestacija će obuhvatati nekoliko etapa, od 18 časova crkvena služba u hramu, 18:45 iznošenje i paljenje božićnog badnjaka, a od 19 časova podela paketića mališanima. Javno preduzeće Putevi Srbije apeluje na sve učesnike saobraćaja da budu posebno oprezni zbog pojačanog intenziteta saobraćaja koji se očekuje tokom predstojećih praznika, moguće poledice i magle, kao i snežnih padavina na planinama, posebno na jugozapadu zemlje. Na cijeloj teritoriji Republike Srbije raspoloživa mehanizacija na terenu 24 časa i ekipe putara su pripravnosti i spremne da intervenišu u cilju bezbednosti odvijanja saobraćaja. Vesti sporta, još jedno priznanje za palanački sport i atletiku. Ivana Đurić, članica atletskog kluba Jesenica, najbolja palanačka atletičarka i najtalentovanija bacačica koplja u zemlji i njen klubski trener Nenad Vojčevski su na spisku reprezentacije Srbije za 10-dnevne pripreme u Baru i Ulcinju. Vreme je danas vedro, ali hladno, maksimalna dnevna temperatura kreteće se do 3 stepena. Svim gledalcima želimo srećan Božić. Doviđenja.